Idem da se ubijem. Marija Ana na ivici nervnog sloma zbog Filipa. Marija Ana Smiljanić i Filip Đukić danima se svađaju. Iako više nisu zajedno, Filip često prigovara Mariji Ani zbog svega što je uradila do sada. Danas joj je zamerio što je ushićena pritrčala da čestita rođendan svom cimeru Marku Janjuševiću, zbog čega se ona na kraju i rasplakala. Ispadam kao najveća jadnica. Svi se sprdaju sa mnom. Podjebavaju me jer nemam dostojanstva ni samopouzdanja. Ništa, kao krpa neka. To praviš od mene. Ne smijem da se sprdam sa dečkom. Šta? Išla sam da mu čestitam rođendan. Bio je dečko sam. Dosadno mi je. Sjetila sam se da mu je rođendan. Gledala sam koliko ima sati. Glupa sam što sam se pomirila sa tobom. Ne mogu više, ne diram te. Ne obraćaj pažnju. Ljudi misle da sam glupa zato što sam ti prešla preko svega. Vikala je za drugarka plačućim glasom. A onda joj je Filip odgovorio: nije bitna sprdnja, nego način sprdnje. Ti ćeš prva da mu čestitaš rođendan. Drkaš se ispred mene i Jacksona da mu prva čestitaš rođendan. Ti od mene praviš indijanca. Mene je sramota tvog ponašanja. Bila si sa mnom, rekao je Filip. Đukić je smatrao da je ponašanje njegove bivše nedolično. Ona nije mogla da podnese Filipovu kritiku, te je briznula u plač. U njihovu raspravu uključio se Lepi Mića, koji je pokušao da smiri situaciju, ali nije mu pošlo za rukom. Svađu je prekinulo zvono koje je ozvaničilo da je stiglo pismo u Belu kuću. Marija Ana je tada ušla i plačljivim glasom rekla: idem da se ubijem.